Sa nama je Uroš Đurić. Uroš, dobro jutro. Dobro jutro. Uroš Đurić je sve. Sve što ima veze sa tri. Sve što ima veze sa tri. Ima tri posla, troje dece. Super tata. Neki kažu super tata. Ili... Kažu i hvala im na tome. Trudim se da budem. A to tri posla, to svako dete zahteva po jedan posao, jel? Pa, nažalost, u današnje vreme od jednog posla jako je teško da možete da ispratite sve dečije prohteve. Manje više, tu su vrtići, znate i sami, kupiti im čizmice, oni prerastu jako brzo, ne prođe sezona i ja sam imao tu nesreću da od starije čizmice su leto onoj mlađoj, pa nije taj broj, pa se ne gađaju, pa onda uđete u novi trošak i tako u krug. Da, to jeste, to ste upravo. Kako postižete? Ne spavam. Ne spavam, evo ja sam se prošao posle stigao, noća su 2:30 i spremio se i došao ovde kod vas ujutru da ispoštujemo i vas i gledalce. Hvala vam na tome. Bogu hvala. Da ukažemo ljudima da jednostavno sve može, samo je pitanje da li cilj vredan toga. Uroše, ti nisi bilo ko, evo ovde kažemo radi čovjek tri posla, bio vojnik, fitness instruktor i muzičar. Pa šta sada krenemo od toga? Hoćemo li od vojnika, fitness instruktora ili muzičara ili od nečeg petog, možda što nismo uspeli da napišemo? Sve je mnogo zahtevno. Svaki od ovih poziva... I otac, jer tako to četvrto, peto, muži, šesto, stuporodice. Najodgovorniji poziv. Pa možemo od sporta. U njega sam ušao sa 4,5 godine. Sam počeo se bavim sportom. Krenuo sam sa realnim aikidom kod pokojnog Ljubomira Vračarevića, kod jednog od najboljih njegovog instruktora, Dejana Žuže. Kod njega sam bio, proveo sam tamo 16 godina, sam trenirao, ajde da kažem, profesionalno, trenutno sam rekreativno tamo. Uz to sam prošao još neke borilačke veštine. 2008. godine počinjem da shvatam da je vreme da sviram bubanj. Kao mali sam počeo, znate, šerpice, kući, mami otima i mama kuka, što prljaš, sve sam oprala. I onda prelazim u muziku, ostajem u sportu, da bi sve to krunisao neke 2019. odlažeći na dobrom služenju vojnog roka. I ajde da probam da spojim taj svoj sport i svoju moju volju prema otadžbini našoj. Da probam da budemo neke pomoći, što bi se rekli u tom smislu. E, vidiš, ti si jedan od retkih i nama je često u poslednje vrijeme bila tema dobrovoljno služenje vojnog roka i ko će i ko neće, to je obavezno, ali tako sad je dobrovoljno. Sad dolazi obavezno i uvek smo se pitali gde je ta naša omladina koja voli Republiku Srbiju i hoće li ih uopšte biti. Evo, ti si pravi primer da još uvek postoje prave patriote. Što se tiče to da li će biti ili neće biti, to ja ne mogu da kažem, to nije do mene, ali što se tiče omladine, ja mislim da omladina samo malo lenja, da svi oni vole svoju zemlju i sve što je vezano za nju samo su malo lenji i mislim da je telefoni danas, tehnologije i sve, da je tu sve onda dostupnije i neke propagandne vesti koje su kontre tome, da ide više negativnih stvari nego pozitivnih stvari, da i roditelji misle danas da dete ako da dobro služi vojnog roka, ono je odmah na ratištu, nekom posla to, proda to u Ukrajinu, Rusiju, da se ne vatamo ostalih zaraćenih strana u svetu. Niko vas ne tera ništa, vaše dete treba da završi dobro služi vojnog roka. U slučaju koji će biti Bože zdravlja, obavezno da očvrsne, da nauči samo što da zategne krevet, što da uradi nešto korisno za sebe. To je prvenstveno zbog njega, ali... Ali ne možemo kad danas mame čuvaju svoje sinove i dolazimo do toga da nam je sve veći procenat devojaka u vojsci, a ne muškarac. Pitanje je i muškarci, da li su više muškarci, ali to je neka druga tema. I to je dobro pitanje, da. To bi trebalo ispitati. Ali evo, mi pričamo baš o tome da si ti jedan pravi primer toga da je otac stup porodice, odnosno muškarac, ili se bar nama tako čini, ispravi nas ukoliko grešimo. Pa ja se vodim nekom, rećemo to politikom, da je muškarac glava kuća, a žena vrat. Žena je ta koja usmerava gde, a ona kad usmeri, muškarac je taj koji to
mora da ispuni. Pa onda ko je bitniji u toj priči? Pa ne mogu, jedno bez drugog ne može. Priroda je tako rekla, muž i žena. Zato imamo samo dva pola. A pored ovih obaveza, moj lični stav je da otac treba da bude taj koji, kako se rekao, glava, ali onaj ko daje posljednju reč u vaspitanju. Očevo da ili ne mora da bude strožije, mora da bude oštrije i mora da bude jasnije. Stižeš li da utičeš na vaspitanje svoje dece pored ovih obaveza? Trudim se da stignem. Svaki sekund koji imam slobodno, trudim se da provedem sa decom. Dok sam bio pripadnik Vojske Srbije, specijalnih jedinica Vojske Srbije, bukvalno sam dolazio u kući i viđao djecu samo dok spavaju. Znači, sedeo pored kreveta ovako, oni spavaju, ja sedim ovako i gledam ih. To su bili jedini trenuci kada ih gledam. Ali sam konstantno se trudio da ono što je do mene uradim u tom momentu. Deca kad su mala, ljudi, koliko god sad mi bili očevi u ovom slučaju, očevi su tu malo bespomoćni. Deca su, kad su mala, vezana za majku, pogotovo ako majka može da doji, ima mleka i sve. Tu smo mi da prinesemo, donesemo, odnesemo i to je to. Kako odrastaju, onda sve više prelazimo na očeve koji trebaju tu da malo drže tu neku liniju dokle može nešto da ide ili ne može. Dosta ljudi to rešava time što evo ti telefon, zaigraj se, ne moraš ništa i onda danas dolazimo do toga da dete sa pleta se padne, idu suze, idu... Padali smo i mi. Što češće padne sada, manje će padati kasnije. Mislim, to je moja logika, pa vidjet ćemo da li će biti... Ne, u potpunosti sad. Vidjet ćemo da li će biti dobro. Normalno je da dete bude prljavo, da... Ja imam u vrtiću gde moje dece idu, dešavaju se apsurdi da ono dođu roditelji što su im prljave patikice, što ste ih izveli napolje, a onda kontra kad ih ne izvedu, što ih niste izveli napolje. Sami roditelji ne znaju šta će sa sobom. Samo da bi rekli nešto. Pusti dete, nek bude prljavo, nek bude... Nek bude dete. Pa nek bude dete, baš to. Kako je to dete ako nije prljavo, umazano, musalo, ono, ceo. Pa, gde su čari tog detinjstva? Svakako, da. A Uroše, šta misliš o zapadnim vrednostima koje na neki način po našem mišljenju urušavaju evo ove porodične tradicionalne vrednosti i mi se kao televizija uvek borimo sa tim vezano da pokažemo pravim primerom da naše stare tradicionalne vrednosti su zapravo ono čemu treba najviše da posvetimo pažnje. Potpuno se slažem s vama. Zapad kao zapad i zapadna agenda i sve to generalno se trude... Ljudi, mi kad primetimo, to je već, nazovimo, ne mogu, kasno, ali to postoji mnogo unazad i oni to rade sa strane kako bi se to sve kulminiralo kad mi vidimo, onda je malo i kasno da rešavamo. Naprimjer, evo desilo se, zna vaša koleginica koja radi sa vama, da sam kupio Atlas Srbije detetu. Deci sam kupio, starijem detetu, čerke sam kupio Atlas Srbije gde imate, otvorite Atlas i kao na primjer zapadna Bačka i tu se pojave 3-4 stvari koje su jako bitne za na primjer zapadnu Bačku, sad ne mogu sve da stave, Bogu hvala, imamo tih ove vrednosti puno i otvorite Kosovo i Metohiju i nemate ništa. Nemate ništa. Kako je to moguće? Pa, nije to, to je veliko pitanje za tog, nije to problem tog nekog koji je to pravio. Problem je tog izdavača. Znači, svako može da napravi ovde šta hoće i dešava se da ljudi ovde rade šta hoće, snimaju od muzike do bilo čega šta hoće i kako hoće. Problem je ko to izbacuje. Znači, mora da postoji neki kriterijum koji mora da se prođe da bi se nešto izbacilo. Kao što je ovde kod vas. Ne može da dođe ili da bude voditelj bilo ko. Sad ja znam da sedim i da se lepo smeškam i da se slikam i kao bit ću voditelj. A to što ne znam, sklopim dve rečenice, nema veze. To su problemi kod nas, umjesto se propagiraju folklor i deca se vode na izlete u, ne znam, da gledaju ono Halloween maske, prave se maskembal za Halloween. Mislim, meni te stvari nisu normalne. Pravi maskembal kad hoćeš da praviš maskembal. Što mora da bude bundeva, bolesna ili tako neke stvari koje nisu normalne, nisu deo naše tradicije. Vodite decu po etno selima, nek uče stare zanate, nek uče... Ako neko ima, mi imamo tih stvari. Ja ne, ja kažem, kao pa to, zasite se toga. Ne mogu da se zasite toga, mi imamo toliko toga da ne možemo, stignemo da im pokažemo za života. Kamo li da, to je moje mišljenje, da im pokažemo,
A kamo li da oni sve to nauče, probaju i ostalo. Evo ja moju decu gledam, oni obožavaju životinje generalno. Gde ćemo, samo gde su životinje. Mi odvedemo ih kod prijatelja jednog koji ima kočije i konje. To je ceo dan, samo to razumno da. Ali to teško, ali to problem. Mislim, jeste problem roditeljima koji hoće da sede u toplom, koji neće da idu sa svojim decom, kojima je lakše sedi kući, ja gledam seriju, ti gledaš telefon i onda se čudimo što nam deca grokću po kući, pričaju, ne znam, ono, s 3 godine uče engleski i onda pričaju poluengleski, polusrpski, a onda kad pitate logopeda kao je ocenu imaju, nemaju dobru ocenu. Pa zna se, aj prvo da naučimo ono što je obavezno, maternji jezik, materne stvari, lako ćemo mi naučiti, ne sad kao evropsku, i istočno, zapadno, čije god, aj mi da naučimo naše, da radimo mi naše ono što treba, naše dvorište da očistimo što bi se reklo, pa ćemo mi lako za tuđe dvorište. Slažem se. Bravo, odlično. Lepo je čuti da neko mlad na ovaj način vaspitava svoju decu. I iskreno se nadam da u tvojoj generaciji tvojih prijatelja, poznanika ima još takvih. Bogu hvala, ima baš dosta. Ili sam ja imao sreće da budem okružen njima. Ne, to je odlično, odlično. A kako tvoja deca sa takvim vaspitanjem se suprotstavljaju ovim zapadnim vrednostima i deci koja danas u njihovim godinama više znaju engleski nego srpski? Pa ja sam u razgovoru sa svojim decom, dosta razgovaram sa decom, baš dosta, baš, jer jednostavno količina informacija koja njima dolazi kroz vrtić, kroz sve te stvari koje rade u vrtiću je ogromno. I onda dosta mora da se razgovaram sa decom, ja baš dosta razgovaram sa njima, ali ne u smislu šta si radio, šta, deca se uplaše, neće da kažu nešto, pustim ih da oni sami ispričaju šta su... Mi smo došli u problem da meni dete dođe sa, verujte mi, 5 godine i kaže, tata, za koga ja navijam? Ja kažem, molim, za koga ja navijam, za Partizan ili Zvezdu? Pitao me drugarica u vrtiću. Da li je moguće da ti roditelju, NN deteta, pričaš sa detetom o tome da li će da pobedi Partizan, Zvezda, dete... Da li nemate ništa pametnije da radite u svom životu nego raspravljate o Partizanu i Zvezdi? O tome da li je ovaj posao dobar ili nije posao dobar? Što ne pričaš sa svojim detom o sportu? Što ne pričaš o toliko lepih stvari ovdje? Ja sam decom kad pričam, ja kažem samo njima sve što radite, i ako je dobro i ako je loše, kažite mi da i ako ste napravili nešto loše, mogu da vas posavetujem da ne pogrešite, ili ako ste napravili nešto loše, da mogu da vam pomognem da se izvučemo iz tog lošega. Da napravimo neki dogovor da se to više ne ponovi, ali ajde, ok, napravili smo nešto. Ne, svi napravimo greške. I mi, što bi se reklo stariji, pa napravimo greške 1000 puta. Pa tako naprave i deca, ne treba ih odmah niti krivi. Oni ne znaju prvo šta je greška, dok i mi ne objasnimo šta je greška. Mi ako kažemo ne može. To je najveći problem sutra detetu. To su ona deca, mi ih zovem puštena slanca. Ništa ne može, ništa. Ovo je katastrofa, ovo je katastrofa. Kada dođe do tog društvenog, njihove društvene priče i onda dođe do toga, a šta je to? Ajde probam ja zašto meni su moji roditelji vikali da to nije dobro. A ne možemo dete držati na lancu celog života svakako. A Uroše, kako se ti boriš sa tim s obzirom na tvoje stavove? Mislim, znam iz ličnog iskustva, pa pitam tebe. Verujem da se ti u svojem okruženju ne nazivaš nekim ko je moderan. Verujem da si bio i od strane tih modernijih na neki način odbačen. Kako si se nosio sa tim? U ovim starijim godinama nam nije toliko teško. Međutim, u onim mlađim trpili smo veliki pritisak. Dok sam bio mlađi, ja sam, Bogu hvala, imao tu sreću da se družim sa starijima od sebe, dosta, i generalno moje generacije nemam puno prijatelja. Generalno sam družio sa starijima koji su meni bili ti neki polu mama, tata. Znači neka međa koji će onako da vas uvedu u te nešto, to je neko pravo društvo. S druge strane, ja sam vaspitan tako da uvijek ćeš se naći u društvu i alkoholičara, i narkomana, i sportista, i uspešnih ljudi, i neuspešnih ljudi, i kakvi god. Ali ti sam treba da znaš gde je tvoje mesto.
ne možemo izbeći to da mi budemo, ne znam, pored nekoga ko će popiti čašicu rakije. A da ćeš ti popiti čašicu rakije? To je tvoje pravo. Problem je ovdje što, na primjer, ako vi sad ne popijete čašicu rakije s nekim, ti si odmah niža rasa, ti si u problemu, ti ne možeš da budeš u našem društvu, pa što, pa eto. Odmah kreće to odbacivanje. Onda dosta ako ne ljudi... prihvataš liberalne stavove, kako onda? Pa Bogu hvala, nisam imao prilike da me neko pita za tako to, ali moji stavovi su jako jednostavni. Držimo se mi vere i onoga što je u Bibliji, držimo se mi naših dva pola i to nam je... Ali to nije moderno ovo vreme, ti si potpuno staromodan. Kako ćeš tako ovo moderno vreme kroz život? A što se prevratimo u to staromodno, prećemo da živimo lepo? Pa nećemo da živjeti u kamenom dobu. Pa ne moramo da živimo u kamenom dobu, ali glave da vratimo mi u te stare stvari, da se vrati to šta je muško, šta je žensko u kući za početak. Ali Uroše, treba da idemo u Evropu, gdje ćemo u Evropu s ovakvim stavovima? Mi, kako smo krenuli s ovim našim stavovima, mi ćemo u Vinču izgleda, ne u Evropu. Pa i to je možda bolje od Evrope. Bolje onda ići ono, na kraj sveta, što bi se reklo, ali malo preskočiti neke stvari. Da, to jeste, naravno, koleginica je malo ironično postavila pitanja. Jasno je u kom pravcu mi težimo i gdje želimo da idemo. Pa mi znamo gdje težimo. Pa šta je problem? Jel idemo u Evropu? Jesmo uvatili voz i idemo punom parom? Ubacili u petu, šestu brzinu, pa ne možemo sa ovakvim shvatanjem. Da ni Uroš. Ko će nas prihvatiti u Evropi sa ovakvim shvatanjem? Nadamo se niko. Ne, ovako kad krene najbolje. Ovako kad krene, pustimo, završi, pa onda da. Pa ne možemo ovako. Prvo, ne možemo u Evropu s tim da je otac glava porodice. Gde to ima? Pa evo, realno. Evo, u Srbiji. Pa ne, pa zato i nismo u Evropi. Pa neka je onda. Neka ide. Gde ima to da je muško glava porodice? Pobogu. Pa ko da bude? Pa ko da bude? Pa ko? Pa ko? Pa jedini ko može, jel? Pa muško. Da, pa muško. Da. Slaže se ona, samo voli malo da te rakontra da bi to bilo zanimljivije. Da bi to bilo zanimljivije. Poslije ćemo raspravimo razvoj, nije ošto problem. Nije ošto problem. Uroše, sve ovo što si sada ispričao, naravno, ja kao otac i kao neko koji je patrijarhalno vaspitan, su u potpunosti... Eto, to je problem. Pa ja odmah vidim gdje je problem. Ja s moj sljede strane vidim odmah problem. U potpunosti se slažem sa tobom, ali zaista u jednoj stvari Anđela je jeste u pravu. Hvala. Jeste u pravu, da, u jednoj stvari. Da, ne u jednoj, ajde. Da, Anđela je uvijek u pravu, nema veze. To kada je u pitanju odnos dece jedni prema drugima i nametanje tih agendi koje si ti malo pre spomenuo... Evo, teorija zavere. Nije teorija zavere, nego prosto dete svaki dan dođe kući sa rečenicom videla sam ovo, čula sam ono, to nije onako kako si mi ti rekao. Tu negdje dolazimo do sukoba u vaspitanju između onoga što govorimo mi. Ali djeca su iskrena, to zaista često nije onako kako i mi predstavimo. To treba da bude. Najlakše je raditi sa djetetom, baš tada kad djete kaže. Problem je sa djecom koje ne pričaju, a to su djeca koje ne pričaju zato što nisu navikli kući da pričaju s roditeljima. I onda, što bi ja sad kući pitao tatu ili mamu šta je ovo, na primjer laptop, šta je to? Zašto bi ja pitao, kad ja svaki put kad sam pitao nešto njih kući, oni su mi rekli ma, posle ćemo sutra i naravno to se nikad nije desilo. Vi kad posvetite vreme detetu kroz priču, da mu bilo koju nama glupost, to je detetu velika stvar. Sedneš, objasniš, nacrtaš. To dete sutra dođe i pita i sve to što mi damo kao neku, ajde kažem, presudnu odluku da je to tako, to dete prihvati. Kad dete vidi da si ti boriš za njega, da si spreman da staviš leđa za to dete, ali da pokažeš detetu, ne kao ja sam tvoj tata, znaš, ja sam spreman, ono, one priče, umrem za tebe, poginem ja za tebe, to su sve priče. Ajmo da pokažemo na delu da smo stvarno spremni za to. Svi mi kukamo, sve, nikom ništa ne pada s neba, svako mora da se bori iz ugla koji on može. Ako mi ne pokažemo, ako mi ne kažemo, ako ih mi ne naučimo, naučit će ih
naučit će ih internet, nažalost. I onda ćemo mi da kukamo kako nam je kriv internet. Pa nije kriv internet. Svojim primjerom moraš da pokažeš ništa. Ja ne mogu i vama da kažem. Znate, ovo se radi ovako. Ajde ja vama da pokažem kako se to radi. I onda kad vi vidite kako se to radi, mnogo je lakše sve. Aha, ovo. U današnje vreme znate sami koliko ima smicalici svega. I onda dosta ljudi kad im pokažeš nešto kako treba, a da li je sigurno, da proverim na YouTube-u. To je, znate sami ono, Wikipedia da proverimo datum, da proverimo da neko nekog nije prevario. Došli smo do toga da mi za gluposti koristimo internet. Kako smo do juče bez telefona i Google-a funkcionisali? Pamtili smo, evo uzmite, brojeve telefona, koliko sad znamo na pamet? Ne znamo dva telefona na pamet, ranije smo znali ceo imenik celog društva, ko, kad, kako zove, ne zove. Ceo razred u srednjoj školi, sve brojeve telefona smo znali na pamet. Sad, ako znamo dva, da se... Ne bi da ne psujemo sada, ali je stvarno tako. Pa to su te stvari koje su nas uprostile, u stvari zaglupele. Sve te neke stvari, postoje prednost i manes, ali... Gdje ste vidjeli decu da ono, dečake, nose goliće na ramenu, da idu na fudbal, da se tuku, ovo je moja lopta, idem kući, da... A da li vam u vaspitanju, u vaspitanju dece deluje da se borite, ajde kažem protiv vetrenjača, da se borite baš protiv toga da s jedne strane imate tog protivnika nevidljivog koji želi i teži u tome da deca budu što... nekako mi da kažem što gluplja, teška reč, ali što ograničenja da i budu, da prosto... Ukalupljenija. Da, ukalupljenija. Da nemaju tu širinu o kojoj sada razgovaramo ovdje. Ali oni za nas kažu da mi nemamo širinu. Zapravo oni kažu za nas da mi nemamo širinu, da mi živimo u kocki, a da oni imaju širinu, razumeš? A to zapravo kad gledaš iz ove perspektive je tačno. Jer mi imamo neka ograničenja, oni nemaju nikakva. Trebali bi da imaju bar moralna ograničenja u tom vaspitanju i da imaju bar... A znaš ko postavlja moralne vrednosti? Društvo. Nemoralni ljudi. Ne, društvo. Moral je skup vrednosti koje čini jedno društvo. Znači, mi sami sebi određamo moralne vrednosti. Mora da krene iz kuće. Mora da krene kod tebe iz kuće, ali ti šta ti znaš šta ti dete radi kad izađe napolje? Pa to ti treba da razmišljaš kad je dete, kad je malo. Pa slažem se ja da treba, ali šta ti znaš? Da ti kad dete napuni 18 godina ne razmišljaš gdje je. Da ti znaš u svakom momentu, može da bude ovdje ili ovdje. I to je to. E to je... Dota treba da se dovedemo, da ne razmišljam da li je mene dete slagalo, reklo mi je ide, ne znam... kod drugarice, pa se presuklo kod drugarice i završilo na nekom splavu tamo i kao, uspavale smo se i to, što je danas, ja se bavim muzikom, pa znam, česta pojava. Pa imate često pojavu, zima mi je, meni je fascinantna i to svaki put prokomentarišem i nekad sam dolazio i u probleme zbog toga. Koliko žena čujete oko sebe, zima mi je, jao, evo, hladno vreme. I onda isto tu ženu vidite za 5 sati uveče u 9 u Miniću ide na splav. Tad je nije zima. Kako ti nije zima tada? Pa, nije. Tad je adrenalin, ajde. Žurka, mora da se privuče pažnja. Pa ljudi ništa ne razumete. Pa, a to i onda kukaju što ne mogu da rađaju, što ne mogu ovo. Pa uglavnom više ni ne kukaju što ne mogu da rađaju. Pa jeste, zato što se nisu smrzle kao male, zato što milion stvari drugih. Da, šalim se. Ne, razumem ja sve, da zato i kažem. Da. Zato je kažem, ne vaji, nego većina mladih ne razmišlja šta sutra. Pa, ja negdje opravdavam mlade, naravno da ne razmišljam. Kad sam ja razmišljala kad sam bila mlada? Ali evo, ne moramo da razmišljamo o tome kad smo izlazimo. Pa ja sam realna. Ne treba o tome, ali treba da se prepoznaju, treba da se prepozna šta je dobro, šta je loše. To je stvar vaspitanja. Pa dobro, da, ali nemaš ti se 18-19 godina, 17 očekivati da neko bude star mali i da bude Dostojevski i da ne proživi. Ali može da prepozna u kakvo društvo ulazi. Pa jeste, može da prepozna, ali svi volimo i da se zezamo i da izlazimo i da idemo i na splavove i na žurke. I sve je to normalno. Mislim, ne možete vi sad očekivati od dece od 16 godina da čita Dostojevskog kod kuće i ne znam ti ja šta. Ne, ali treba da se navede dete da dođe kod roditelja i kaže mama, tata, ja želim da idem na splav.
Pa naravno da želi, gde će da ide sa 18 godina. Ali ne da mi kaže neću da idem na splav, ja sam protiv toga i da mi odeš na splav. Pa kaži mi ja želim, Nine. E to je ta priča sa decom. Pa dobro, ali deca i često kažu ja ne želim da idem da ne bi vas roditelje razočarali. Mislim, sve zavisi od vas, mislim. Čak i to, i taj deo, ali jednog trenutka kad se nađe na splavu, tu opet dolazi stvar vaspitanja i odluke da li će... Pa zamisli, djete ti odrastu u Beogradu, nikad nije otišao na splav. Pa šta čekuje se 18 godina? Ali ko kaže da ne treba? Treba. Ali na tom splavu ne treba da sedne za prvi sapare gde sede, ne znam nija. Ko, eto, zato što tamo delo je zanimljivo, što pršti šampanjac na sve strane i... Ali i to će se dešavati. Mislim, svi mu hoće. Neće, ako je dobro vaspitano i svata prave vrednosti. Pa ja mislim da hoće. Pa ako je dođe, ako vi kući, a svi mi znamo, da se ne lažemo, svi mi znamo ko sedi u separejima i otvara šampanjce. Ako vi detetu kući objasnite u tim dobima njihovog detinstva, ko sedi u tim separejima, vi napravite detetu da ono kad uđe u klub i čak pomisli na to, da ima u glavi, pored te muzike i buke, taj vaš glas... Šta je to pravilo? Kao što i vi kad radite nešto, Bože zdravlje, i mi imamo taj, što ste pitali malo pre, ono, kako se ja borim? Pa borim se s verom u Boga i nema jače sile. Pa jedino to, izgleda, to nam je jedino. A nema jače sile. Svi mi lako uđemo na Instagram i napišemo mi, evo, sad mi najjači smo na svetu, najbolji smo na svetu, sve smo mi najbolji. Mi smo svi vernici, mi smo svi. Dođi u nedelju na liturgiju, dođi, isprati neke stvari. Ajde, uradi nešto korisno. Da, dobro, ali kad je pitanje vere već, vernik se ne gleda nedeljnom na liturgiji. Ne možeš ti da odeš nikad na liturgiju da budeš vernik, a možeš da ideš svake nedelje, a da nisi. Slažem se, ali hoću da vam kažem koliko su društvene mreže totalno... Pravi se da je to gledalo nekoga, a to je sve samo ne to. Ne, negde u svemu zaista mislim da u vaspitanju sad evo da je svoje mišljenje treba deci dati do znanja kakve posljedice mogu da imaju njihova dela. Evo, spomenuli smo to sedanje za sapare, niko nema ništa protiv da naravno sa čije dete treba da ode i na splavi, i treba da ode u diskoteku, treba da se provede i da dođe u pet ujutru. Naravno. Pa i ovdje da ide, pa deći da ide, ako neće, pa naravno. Svi smo to prošli, ali kakve posljedice bilo koji od tih činova, dela mogu da imaju? Pa nisu ni ti se, pa mislim, sad se to tako presavet, nisu ni ti takvi, pa nemojte sad sve generalizovati, mislim, rekao bi čovjek, sad niko nikad nije sedao u separeu i nikad niko nije bio u tom društvu. Pa ne, pa ideš u drugu krajnost, evo idemo prosto, mi se dogovorimo, idemo u separeu. Pa nije, pa šta, pa sad se svi prave sa fin. Šta ću ja u separeu kad uđem i ne poznajem tog nekog? Ako ja hoću da imam separe, ja se dogovorim s to... Pa hiljadu puta se svima desilo, pa nemojte tako... Šta se desilo hiljadu puta svima? Hiljadu puta se desilo i da završiš u nekom društvu koje ne poznaješ, pa jeste, šta sad, pa realno. Šta se sad svi kao tu nešto... Pa evo ni meni. Pa gde ste upoznavali devojke kad ih niste, kad ste išli samo u društvu koje ne znate? Ja, kao muškarac, ako završim u muškom društvu, to je uglavnom neki sukob. Neće sigurno da bude... Neće sigurno neko da me prihvati u meručke. Pa u muškom društvu, verovatno, da, ali verujem da u ženskom društvu nisu bile baš sve žene koje poznajete. Slažem se. Pa mislim, pa ja nisam vidio ni žene u separevu da budu onako otvarači šampanjca. Pa nije svakako. Pa da se priključi u tom društvu. Ne, nego se predstavlja da u separevima sede samo sponzoruše, devojke lakog morala, devojke za nos, to ušte nije tačno. Pa nije. Pa nije. Naravno da postoje i te. I naravno da postoje i ti ljudi. Ali ne možemo generalizovati da su svi takvi. Ne, ne, nismo mi ni generalizovali. Sad će to predstaviti kao ne znam šta. Ne, ne, ali prosto... A evo, ajde ovako, od dva saparea gde sede ti koje su mi kao... Postoje određeni saparei, naravno, koji služe za to. I znaju svi koji su. I deca treba da prepoznaju... Tako je, ali nisu svi. Evo, ajde, tako da ne bude da generalizujemo. Tako je, naravno, da u svakom klubu mora da bude... Takvi. Takvi. E, i takvi treba da se prepoznaju. Ne bi futbaleri imali za koga da se žene, da ne. Pa... Normalno. I to je pošteno. I to je pošteno. Pa jeste. I to je pošteno. Pa šta? Pa da, da, tačno, da, dobro, to je... Niti ja znam da su se svi baš upoznavali u crkvi.
I ženili za ljudi. Tako je. Možda grešim, izvinjavam se. Pre jesu, čak i pre našeg vremena, pre jesu, upoznavali se u cintorima i crkvenim dvorišnjima. Tačno, dobro, tu su... Ja u skorije vreme nisam čula da su dvoje ljudi upoznali na liturgiji i zaljubili. Dobro, bilo, ima i toga, nemoj da generalizuješ. Možda smo zato tu gdje smo. Možda smo zato tu gdje smo, što se upoznajemo. Pa nisam sigurna, baš da smo na lošem putu. Te vrednosti uvek... Uvijek imamo tu priču jednih naših vrednosti, zapadnih vrednosti. Niko nije protiv toga da se sa zapada uzme ono što treba i što je dobro i što, i što nam odgovara. Jedan deo noćnog života, jedan deo noćnog života, ne ceo. Niko nema ništa protiv da postoji noćni život i treba da postoji, svi smo ga prošli. Ali ne treba da bude normalno da u tom klubu, u tom noćnom životu bude ono što je normalno da bude u Amsterdamu ili ne znam nija gde. Slažem se ja sa tobom, ali uvek postoji jedan trenutak gde se odvaja žito od kukolja. Znači, zna se ko je za to, ko nije. Mislim, ali taj trenutak... Ne možemo da obiđemo vreme u smislu da to je realnost, to se uglavnom... To je realnost koja je kao modernizacija vremena, to se tako dešava. Šta reš, ali se uvek zna na koju stranu, ko ide, gde, kako, mislim. Tu smo, tu smo, to je vaspitanje, da bi znao stranu. Ali ne možemo da zaboravimo, ne možemo da se pravimo ludi da to ne postoji. Sad kažemo da to ne postoji i neće postojati. Bolje da znamo. I da vidimo i da prepoznaš. Da vidiš, da prepoznaš i da objasniš sutra svom detetu. To je to, da to dete zna da prepozna. Mislim, ne možeš ići s detetom u klub, pa da kažeš, e, to je to. Ali bilo bi dobro. E, viš ovo, to. Ne bi bilo dobro. Ja znam roditelje nekih koji su škinili, izme ovako i mirili. To meni žena govori samo, kaže, jadna deca s tobom, ti si... Ne, ne, neće biti potrebe, je li tako? Ja se nadam da neće biti potrebno. Kao ti ćeš da ih uhodiš, ne. Ja sad što uradim s njima, to je to. Pa i čak i da, što bi rekli, uhodite dete, to je sve kratkog veka. Kad tad ne može, ne može to dete biti pucano s lanca. Ne možete držati dete, pa znate po sebi. Svakako da, ali ne treba ni da nas plaše neke stvari koje su nove. Mislim, zamislite se rekli nekom u tvoje vreme, ono, dok su se još pravo veš pepelom i prakličom, da si rekao kad je došla mašina, evo sad žene će se ulenjiti, neće ništa raditi, bit će im dosadno, imaju mašinu. Pa onda kad je došla mašina veš pa za peglu, bit će im dosadno šta po cijel dan, neće imati šta da rade. Evo, klikne na dugme. Sad ih brzi da će veš u mašinu samo. Da, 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 pošto nemaju ništa drugo da rade, sve im radi mašina. Da. Na primjer. Ne treba da se plašimo novih modernih stvari. Mislim, ja razumem, pogotovo, ne znam, ovaj kolega Jožis. Iz vremena kad je prakljeta svoja. I vremena, pa da. Iz doba Vinče. I vinčanske kulture. Ali ne možemo sve što je moderno da nas plaši. Mislim, ja vas razumem. Ne treba da nas plaši, ali ne treba ni da nas ulenji. Tačno. I da imate danas, evo, spomenuli ste veš mašinu. Žene mrzi da ubaci veš. Pa šta da si morala da kuvaš vodu i sve to da radiš? Što ste vi naveli? Da vi morate da se probudite pored žene koja li našminka na svaki dan. Ne, ne, niko ne beži od novih. S brkovima. Onda da vratimo i žene s brkovima. Naprimer. Šta kažete vi, momci, da mi onda da vratimo sve te vrednosti i brkate žene. I... I zapad, ali ovako. I da dođeš do noge... To je to dobro što je zapad doneo. To je bravo. To je dobro što je zapad doneo. Mi nemamo problem da prihvatimo dobre stvari. Evo, ja vidim da se vama samo te stvari sviđaju. Koje? A zato što ste vi žene srećnije. Vi žene ste srećnije. Ti kad se našminkaš, jesi ti srećnija? Yes. I kad skinem brke. Naprimjer. Ti si srećnija, nije to zbog nas, nego vi to zbog vas radite. Vi morate da se podelite koje zapadne vrednosti vam odgovaraju, a koje ne. I da stavite spisak. Ne mi, ne mi, naše društvo celo. Naše društvo celo treba da... Niko nije protiv tih novotarija, da kažem. Silikoni u grudima, u pitanju, često čujem žene najviše da to kritikuju. Muškarci nisu protiv tih vrsti zapadnih vrednosti vezano za... Jesu, zato što žene stavljaju silikone zbog žena. Tako je, zbog njih sami. Da bi one bile sigurnije, da bi... Pa zato što vi žene sređujete, zbog drugih žena. Ali te zapadne vrednosti su okej. Evo, ja potpisujem. Prošao sam klubove i te stvari i radim i dan danas, bavim se muzikom. Verujte mi da više žena komentariše žene nego muškaraca.
I to 90% žena vidi kakva je ona haljina, vidi kako se ružno našminkala, vidi kako one, nema silikone, aha, to je sirotinja. To je zato što muškarci su često pripiti, pa onda nemaju dobro moć osjećivanja i komentarisanja. Često ni ne stignu da vide. Muškarci često ne stignu ni da vide kako su žene. Oni ne stignu. A zato su uveli one rotoglave i ono sve, da ne može da povata čovjek stvarno. Ima logike, ima logike. Šta je problem? Slažem se s vama, ono je vrijeme. To su tebe trenuće. Njemu to ne odgovara. To su tebe trenače s kojima se treba boriti. Ne, ali... Evo, spomenula si silikone. Niko nije protiv estetske hirurgije. Ko je? Niko. Nema niko... Pa za to vam modernizacija u tom smislu. Vrednost sa zapada koja je došla kao estetska hirurgija, niko nema ništa protiv toga. Ne previše. Tačno. Tačno. Ali silikoni svuda, jel? Ne. Hvala, daleko im lepa kuća. Ovo što nema potrebe. Nema, da. Ne sviđaju vas. Ja sam lično protivnik toga. Kogod? Dok ne vidim. Ja sam stvarno protivnik toga. Malo se šalimo. E sad, naravno, kome treba... Ko će biti sigurniji? To dosta utiče na samopouzdanje. Te stvari, pogotovo kod vas žena, estetske stvari su samopouzdanje. Znaš li sama kako to ide? Ne znam. Još uvek, ali možda sad... Pa nema si sa silikonima, ali estetske stvari. Kad si našminkana, onako... Da, uf. Jel' tako? Kad sam našminkana, Bogu hvala da se šminka postoji. E. Baš što se mene tiče. Da brkove pokrije. Da brkove tako. Dobro. Dobro, polako privodimo ovaj razgovor. Kraj koji je bio zabavan. Ne, bio je odličan, zaista. I baš mi je drago da ovako mogu da porazgovaram sa nekim. Ko konačno i drži moju stranu malo, zato što vrlo često koleginica i ja uđemo ovako u raspravu, neću kažem ni sukob, nego u raspravu, gde naravno uvek ona odnese pobedu, ošte nije... Sasvim logično, da, pa to podrazumeva se. Da, ali baš mi je drago da čujem da danas i ove nove generacije vaspitavaju decu na način da treba prepoznati ono šta je vredno i evo upotrebit ću i tvoju rečenicu da u jednom trenutku shvate da u jednom trenutku shvate gde je, šta je žito, šta je kukolj i da treba da prepoznaju i to je stvar vaspitanja i to je uloga svakog roditelja. To je u stvari ta poenta, prepoznati. Bićeš i u jednom i u drugom. Neminovno je, ne možeš bežati jednom i u drugom. Ali samo znaj šta je to i onda ćeš da znaš gde ti je mesto. Ili da se trudiš da budeš u žitu, Bože zdravlje. Da. Tako je. Uroše, hvala mnogo. Bogu hvala. Hvala mnogo što si bio ovdje i hvala ti na gostovanju i hvala ti što si malo udario kontru moje kolege.